Gospodine Todosijeviću, u toku je letnji raspust, da kažemo, naravno ne za sve vaše korisnike predškolske ustanove, ali za predškolce jeste, jel tako? Jeste. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj redovno radi i na održavanju svih prostora koje ima, kojima raspolaže, ali se negde u toku leta obično sve te ustanove fokusiraju na neke veće radove. Ovoga puta to je slučaj i kod vas. Evo, recite nam šta radite sada ovog leta? Pa mi, kao i svakog leta, gledamo da adaptiramo što bolje sve naše objekte za prihvat dece od septembra, za početak nove radne godine. Kao što ste rekli, naši predškolci su na raspustu, jer potpadaju pod kalendarom školskim, tako da se oni već spremaju za školu. Što se tiče ostale dece, mi imamo dežurne objekte koji su otvoreni tokom celog leta, gde mogu roditelji da ostave svoju decu na čuvanje kod nas, kao i uvek. A što se tiče investiranja i radova koje imamo, to je trenutno smo fokusirani na energetskoj efikasnosti, što je na kraju i obaveza svih javnih ustanova, naročito predškolskih ustanova, da što bolje pripreme objekte, da budu topli i sigurni za boravak dece. I apropo toga, mi trenutno radimo, kao što možete kasnije da snimite, vrtić Lane, gde se radi kompletna izolacija. Ne samo što će sa tog aspekta energetske efikasnosti da bude mnogo bolje, nego i iz estetskog ugla gledano biće mnogo lepši objekat. To je naš centralni objekat gde se vrši podnošenje prijeva, upis i sve ostalo, tako da će vrtić Lane do početka nove radne godine dobiti jedno novo ruho, mnogo će lepše izgledati vizualno, mnogo će bit će na neki način i obučen u jednu izolaciju koja će tekako da znači i će nam sobe biti mnogo tople, što je najvažnije, bit će mnogo manji utrošak energenata za zagrevanje istih prostorija. Pored toga, radili smo na sređivanju mokrih čvorova, konkretno mislim na vrtić Zmaj, gde su završeni već radovi na svim mokrim čvorovima, tu investicije nekih milion dinara, i to bi predložio da snimite. Sad kupatila izgledaju fenomenalno, pre svega ne samo što su praktična, nego su sređena, renovirana, bit će zadovoljna pre svega deca koja će koristiti ta kupatila, a i roditelji će im deci imati bolje uslove, a i naravno i zaposleni u tom vrtiću. Drugo, vrtić Promovski Cvet, tu smo sredili 5 mokrih čvorova, u pitanju je sanacija dečjih kupatila u vrednosti od 2 miliona dinara okvirno, i trenutno su radovi u toku i oni će biti, naravno, kao i ostali radovi završeni i biti sve spremno za početak radne godine. Fasada sa izolacijom, kao što rekao, u vrtiću Lane vredi negde oko 2 miliona dinara i radovi su u toku. Upravo sad radnici rade punom parom na rešavanju tog posla. Kad govorimo o nameštaju za dečje sobe svih vrtića, tu smo uložili nekih miliona dinara koji će biti raspoređen ravnomerno za sve objekte, da se promeni malo nameštaj, odmarići i sve ostalo što je neophodno da deca pre svega budu bezbedna dok borave kod nas, drugo da bude praktično zbog ostavljanja garderobe, zbog boravka u samim radnim prostorijama. Kad je u pitanju centralna kuhinja, koja je takođe bitna, tu radimo na opremanju centralne kuhinje, tu će vrednost biti nekih 600.000 dinara, da sve ono što je neophodno za centralnu kuhinju da se opremi, da se takođe na vreme sve to skocka i da centralna kuhinja još kvalitetnije radi početkom naredne radne godine. Električna instalacija u vrtiću Promovski Cvet je takođe sanirana već, to je završeno za vrednost od 200.000 dinara, jer znate, kad se pominje struja, uvek se javlja neka strepnja i rizik. Mi ne želimo nikakav rizik kad je u pitanju predškolska ustanova, bezbednost mora da bude na najvišem nivou, tako da smo baš iz tog razloga i sanirali i električnu instalaciju po proceni stručnjaka koji su to ustanovili. Jedan deo građevinske stvari u vrtiću Promovski Cvet smo završili, nekih 2 miliona dinara je uloženo, tu smo jedan veliki deo starih prozora zamenili kvalitetnom PVC stolarijom, ostalo je još malo nezavršenog dela, ali ćemo to u dogledno vreme rešiti, tako da po pitanju te energetske efikasnosti i Promovski Cvet sklapamo, sređujemo, znate da smo već završili prošle godine problem grejanja, tako da će to ponovo biti onaj pravi objekat koji će biti za ponos svih naših sugrađana. U toku su pripreme radova na zameni podova u vrtićima Lane i Promovski Cvet u vrednosti od 300.000 dinara,
u toku pripreme radova na sanaciji električne mreže u vrtiću Lane od 200.000 dinara, zamena glavne kape vrtića Lane koja je već duže vremena oštećena 200.000 dinara, to bi trebalo u najkraćem roku da se završi. I naravno one tekuće stvari kao što je kupovina posteljina, stolnjaka i pribora za jelo za novo formirane grupe, oko 400.000 dinara. Dakle, ne samo što sređujemo, mi gledamo i da rešimo onaj akutni problem liste čekanja.